Evo nas u trećoj epizodi. Evo nas u trećoj epizodi. Ne znate vi ljudi kako to nama izgleda bolesno jer mi... Jao, evo nas ponovo. Evo nas ponovo. Uuu, neću dalje. Eno je voda tamo, malo vode vidim. Ja sam pokupio. Ti si bliži. E, Zobra, gde si? Evo me tu, samo kupim lavu sad da bi mogo da proći. E, vidiš iza? Da? Pa sam ja glupio. Dino, imat ćemo, svi ćemo biti full health. Ekstra. Ovo mi ne treba. Okej, Dejan je 9 srca. Opa. Šta full, imamo? Svi ćemo biti full health, samo da nađemo kasnije. Ja kopam ravno ka lavi, tak da ono... A gde ti ideš ka gore sad? Ne, skeleton. Gde? To, jedan. Fuck. Nemam bokova. Okej, našao sam a lot of lava. Biće dobro ako dajmo da imamo dole tamo još neke pećine. Gde je skeleton, ja ga ne vidim. Brate, iza ovog bloka, vamo. Vamo bi trebalo biti dajmo da liska. Ne vidim ga, ni na... A, vidim ga. Tamo je negdje. Ajmo, ovdje ćemo da skočimo. Dole, a? Dođi ovdje. Dobro. Pazi sad, moram da iskopam ovaj... A što se ostavio? Aha, push, i nisi ostavio. Moram da kopam enchanting table ovaj. Dobro, ja nemam pickaxe, diamantski. Puko mi, tamo kad si rekao... Tamo si kad si rekao pickaxe, meni puko, čekaj. Moram ovako, znači. Ovako. Kakvi su timovi? Kako misliš kako su? Ostali, pa onako, drže se. Ali ono što smo mi izgubilo... Ne, ono što smo mi izgubili, to držimo i do kraja, ono. Da je bila samo... Kako da ti kažem? Brat, da ne... Neizvesnost na početku. To dobije sa strijele! Ajde neko da uzima flint. Ili ovo gold sad, ili ovo iron. Brate, nema ovoga. Flint, ja bacio sam... Jedno 300 komada gravela. E, ne mogu da vama nema dijamanata, a znaš kolika lava bila je. Imam još 3 dijamanta, znači imat ćemo jedan dijamant viška. Viška nikad ostao, tako. Ovdje duboka lava. I ovo zadnji ovaj. Ja, kak se zna da je lava, e. Stani, ovako. Gold, to mi reci. Ček, nether nije ovaj... Ne! Oh my god! Dobro. Nether nije mogućen. Stavi, u stvari ja imam 5. Gikola, treba ćemo apple-ove jer imam još... Stavi, imaš ovaj coal. Ne, zaboravio sam. Evo ga ovdje. Stopaj pa. To šta si pitao, Dino? Za gold, imam još... Imam 18 golda. Ja imam još 11. Ja nemam ništa. Će biti. Okej, za mene je ovo ekstra, iskreno. Evo ga, taman za dva ovoga. Ovdje. Coola. Kako se veše pravi ovaj... Enchanting table, what the fuck? 4 bloka tog obsidijana. E da, obsidijan ovdje ide, joj. Ne, sve sam... Dva dijamanta i knjiga, jel imaš knjigu? Evo ga, brate. Imaš knjigu, a, opa. Evo, napravio sam enchanting. To, brate. Imaš jedan iron, Zobra. Imam sharp, sharpness 2 odmah mogu da uzem, na iron maču. Opa, zadržat ću to za dijamantski. Imaš jedan iron za mene. Imam 3. Samo dropa jedan. Ja redstona našao, znaš koliko, a diamonda nema. A znaš da ti ima redstona, da ima i diamonda. E, string, ček da napravim ja bow jedan. Hoćete vi fishing rodove da napravim? Ono, ja ću sebi naprat, ono, ne moraš meni, ako nećeš. Ma ne, nije mi problem, imam dosta ovog stringa sad. Da li ja uzem sharp 1, da uzit ću. Ja pretražujem, brate. Tražujem ovo sve. Okej. Znači, koliko sam redstona našao... Ja ću uzem mnogo, na šta ću ja da uradim kasnije? Creeper, fuck. I ja ne znam ošte da li se vi dobro čujete, nisam proverio. Da li ste dovoljno glasni. Ne, već li čuo sam da je nešto... Čuo sam ja. E, evo ti... I mogu ja da te boostam, samo da vidim. E, fishing si napravio. Evo imam još jedan za tebe i imam još jedan pas. Okej, ja sam samo napravio krug. Hoćeš i bow? Ne, čekaj, ja ću... Sad ću ja da napravim bow, imam. Čekaj, evo ja ću napravim još jedan. Ti napravi za Dine, da. Ej... Brate, kako nema dijamanata vamo? Samo me zanimalo ko tamo nema dijamanata. Trebalo bi biti.
Ne, stvarno, znaš koliko redstona, a znaš da gdje je redstone, gdje je i dija, logično. Ček. Aj mi daj koficu vode, samo da odem ja do tamo, pošto ti vidim tamo pećinu. E, aj vi meni dajte svoje korte od ovih, gdje je taj vaš... Pa ti minus 200, minus 660. Da. Okej. Minus 200. Kako čudni item je ovi za bow i to. E, dobro, evo ti ovdje imaš vode. Okej, najs. Pa to sam... Koliko vamo mobova, znaš koliko mobova ima? Ček da ostavim ja ovdje. Evo ovdje. Au, još mobova je. Ovdje ima. Gdje su dobro? To je dobro. Ne mogu da... Okej. To je skeleton, jel? Evo ga creeper vam. Mislim da sam vidio, vidim vam IGN-a. E, vidim, da, dođi do nas. E, ja ne smijem ovaj mino, kako se to zove mino, nje? Jo, pa ja ih povlačim s ovim fishing rodom, šta je ovo? Aha, beži. A što to? A tako je ovamo. Zato što tako to ide, sam ovo ima, u 1.8. Aaa, ja sam to mislio samo da je u 1.9. Da je da je enchantam armor. Ja, kako dođem do vas? E, okej, vidim vas. Je li ovo dijamant ili... Ček, lapis. Okej, Nikola, ispod tebe sam. Proću MLG, please da ne fulam. Zapravo ne... Ošti ja stavim vodu. Okej, evo ga. Opa, vidi ti Nikole moga, frenda. Tako je, evo ti lapis, ubacio sam. E, thank you. Tu dropao sam ga. Drži, pošto si low, drži. O? E, hod, odmah geplam, a? Odmah. Ja imam još dva gepla kod sebe. Ekstra. Koliko imaš golda ti? Ja imam 8. Evo ti 18. Uf, creeper pored mene se nalazi, tačno. Stavi tu na pečenje. Aj, meni su esi... Ou, imat ćemo ljudi za... Imamo za 3 epla. Gepla. Dobro smo tim, pazi. Držimo se. Po healthu nismo više najslabiji. Da, sad više nismo. Unbreaking, ništa, knockback, ništa. Ko stoji enchantov? Ja neću enchantat ovaj, ja ću... Ej, ja bi mogao ovo iron stvarčice. Mada mi posle treba za onaj... Da nabacim knjigu na ovo. Prot 1. Treba nam anvil za to, u stvari. Ja sam full prot 1, ja sam prezadovoljan. Aha, treba mi lapis, zaboravio sam. Gađa me. Da uzmem sharp 1, ljudi. Gađa me ovaj majmun skeleton. Gdje je? Protection 1, aqua affinity. Da li te od tamo ladno gađa, what? Hito sam ga jednom, ima neko da napravi strele. Feather falling, da li da uzem to, ha? Pa ne mora. Nemoj, što nije baš. Uzem ga. E sad, imao sam ovamo još lapisa, to moram da uzem. Rebeć. Ja čekam kad bude 8 levela da brate... Da uzem sharp 1 sword, a? Ja sam uzem slobodno. Zobra... Pa napravit ću si novi sword jer ovaj mi ima... Pa ne, dijamantski ćemo valjda, jel tako? Pa ne... Ako nađem. Jedan dijamant, a? Dobra, desi ti. Dođi da ti dam. Drži ovo. Ima neko anvil, e. Ne, nemam irona. Ja imam 2 irona, ostali smo gore sve. Ja imam ovaj, 6 irona. Okej, 10 goldova. A za novo nam treba 31. Tako da bacim redstone, to nam ništa ne služi. U stvari, daj den... Stavi ovaj... Kako se zove ono? Koje? Stavi bre onaj lapis. A mi kaži onaj fantastičan raspored ovih itema u ovom slotu dole, hotbaru. Pa gledaj, možeš da staviš shore na 1, na fishing rod na 2 i onda brzo da menjaš. Dobro, imam bow na 3. Bow na 3, onda stavi... Brate, zašto ne mogu sword, e? Tu imam pickax na 4, ali mogu da ga pomerim. Ne znam šta da mi bude... Možda staviš vodu na 4. Pa ne mogu da dođem do vode tako brzo, ne mogu kliknem na vodu. Nisam navikao kliknem na 4. Brate, onda stavi bow na 9. Ne mogu, pa bow mi je na 3 navika. Čekaj, napravit ću kontrola da im bude 4 na ovo sa strane. E, to mi kaže. Na mišu, sad kad kliknem na miš... Ja na sordu mogu samo nešto loše. To tako je meni slično. Duše, malo je zeznuto da dođem do toga, lajte. E, drži ovo dobro, probaj da enchantaš da dobijaš nešto. Knjigu. E, da vidimo. Ok, go! Power 1, sharpness 1 i power 1. Jel to je meni isto? Čekaj da imam na bow što dobijem. Vi ste već bow katali, a? Moramo da se vratimo. Na maču imam super... E, aj nemojte se vratiti, ja sam našao golda. Da uzem knockback na maču. Da.
Si mi se isplati. Ne treba ti, ne treba ti to. Diamondi, to mi reci. Varno. E, uzmi... I gold, koliko imaš? Znaš koliko imamo? Sad ću, sad ću. Sam ja. E, gađa me skeleton, gađa me skeleton. Beži, beži, desi. Čekaj da ga, da ga roknem. Šta? Oh. Ladno sam bio za lago, e. I zbog Vido tog sam, sam dobio, i zbog tog sam bio dobio ovo. Čekaj da maksa da vidim. Beži, beži niko. Ovo su diamondi. Nice. To, opa! Šta ima još diamond? Nemoj još, nemoj još. Okej. Okay. Puno ih ima. 1, 2, 3, to mi reci, 4, 5, 6. Pa evo ga gold ovde. 6, e. 6, stvarno. Aha, au, brate. Mi smo izominirali. Još gold, još gold. A, da, ima i golda. Brate Nikola, kakvi smo mi, e. Ja ti kažem ja da pobedimo. A ja i Nikola si sad svima, ako na kraju to bude bilo, zobra. Ja i Nikola te proglašavamo. Ja sam rekao, ako Zobra pobedi, ja svima doniram Minecon Cape. Okay, dobro, znači... sad imamo smisla da imamo... Susan Chanton. Ček, ček, jer ima, jer ima neko šporet kod sebe? Ja sam da tamo ostavio, nisam ostavio. Mogu bi vama biti još Diamonda. Ajmo Gold se mi ispeču. Vratimo tamo. Ajmo ček da uzem ovaj lapis, treba mi malo. Uzmi lapis. Igor, ajmo da se vratimo ovamo. Kuda? Čekaj me Nikola. Onde da je onaj? Pa ne znam kako si ide da gore. Da nam je enchanting table, evo. E, slušajte, slušajte, ajmo, ajmo slušajte sad. Ajde uzmite što više možete irona da, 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 da je anvil. Pa jema valjda gore. A, ajmo gore da se vratimo. Samo ne znam kako da dođemo do gore. E pa to je problem, zbog toga sam i rekao da uzmemo. Pa onda smo prešli preko lave. A, sišli smo dole, znam. Znam da sišli. Pa je uz enchanting table. Ja sam uz. E, dobro. Ajmo gore, ovamo. Ej, vidi, XP. To mi kažeš. Okej. Ajmo ovamo. Dino, ti kreni ka, ka gore. Ja sam ovamo bio. Sekunda. Gde su nam bile on... Vidim chest, ljudi. Ja sam ovamo bio. Chest vidiš? A. Ja sam stavio jedan chest, ali nisam... To je gore kod... Brate, ladno mi je zombi bio skino, znaš ko... O, imam još jedan diamond. Stvarno? Bez jezanja. Ja šest imam. Jedan, dva, dva diamonda, okej. Okay. E, Nikola, ti uzeo one gold fuck, dolje. Fuck, skeleton. Jesmo. O, dobro, uplaši me već. Kuda treba da se ide sad? O, Dino, dođi sa nama. Vidim Nikolu, vidim Nikolu. A doći će, gdje je Zobra? Ma ja sam se izgubio ovdje, ček da dođem tamo. Na onom mostu sam, znaš gdje. Sad ću da dođem do tog mosta. Ajmo da nađemo kordi, gdje je, sto, beše 190 i minus... Vidim vas dole ste. Al popnite se gore, vamo Dino, sam bili. Dino, dođi vamo. Vidiš? Sam deri gore, deri gore, deri gore, deri gore. Ček, ček. Gdje je sad? Ajmo levo. Dođi vamo Dino, pored lave proći. Kud? Fuck, za malo da padnem. Gdje, gdje sad ste vi? Dino. Ja se prenjem. Reci. Ti samo gore, jel? Ja gore, da, evo. A, vidim te, vidim. E, svi smo tu. Okej. Okay. Jeste svi tu? Da. Da. Okej, okay, pazi zgod dojde skeleton, neće gađa, dobre. Zobra je pokraj mene, okej. Okay. Vidim i tebe, Nikola. Ja sam iza. Usk, bježte skriper, bježte skriper! Pa i ti. Juf, koji sam ja usere. Koliko je? Gdje smo mi bili? Mi smo 31, bili 190, okay. Ovako. Gore smo bili još. Hoćemo skroz gore, nećemo još. Evo ljudi, našao sam, našao sam, našao sam, našao sam. Opet me poukuje, pa nemoj da me poukuješ. Pa trebamo da nađemo još eplova i da napravimo jedan ultra sort. E, Zobra, ti imaš ovaj... Knjigu sa flame-om, to, to treba da, da uvrstimo. To ćemo na nečiji bow. Nije problem, može na moj, šalim se. Čekaj, okay, šak... kuda sad? U svakom slučaju, ako ne nađemo još ovih, ja imam dosta... Koliko treba bješ irona za taj? Bješ, bješ, bješ. Bravo, Zobra. Denville, oko 30. Da. 20, tako da. 31. Hop. Ja imam 54, okej, okay. Hoćemo tu, hoćemo tu peć, ajmo tu peć, Nikola. Ajde, ajde. Ma imamo, brate, sve gore, samo ne znam gdje nam je. Spawner, spawner. To se mesa kraft. Da li si našao spawner, ima chest? A? Ali beži, beži, beži. Ali ima paukova, ima onaj zombi sa...
Nikola, imaš Apple, Apple, ma samo skeletona da nema, to... Nemam. Okej, vama ćemo ostat peć, tu ćemo... Ej, ima jedan chest, ima jedan chest ovdje. Vidio sam, vidio sam. Stani, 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 ja sam ovam ušao. Ja ću brzo da iskopam. Name tag, ima sedlo. Fuck. Enchantment table. Još jedan name tag. Koja knjiga, koja knjiga? Protection 4, sharpness 4, oh my god! Nemoj zezati! Oh my god! Oh my god! Oh my god! To ćemo čuvat za diamond chestlet nečiji. Nemoj da je najavljaš drugima. Ali i za protection, ovo protection. Ima protection 4. Dođi vamo. Pa ne, stavit ćemo i na sword i protection 4 ćemo staviti ovo. Ne, pa može samo na jedan item. Ne, na jedan item može. Ne, ne, ne. Stvarno? Da, brat. Sad, ja mislim da ti je bolje... Ja mislim da ti je bolje ovaj sword, da. Dajte mi sve dijamante da napravim svima po sword, baci. I to za nekog... E, čekaj, stani, nemoj kraftati još, nemoj kraftati još, koliko imaš ukupno diamonda? Imam ukupno 8. Bolje da napravimo svima sort, bolje. Čekaj, stani, 8. Ostane nam 2 na kraju. A čekaj, samo malo, ja imam... A možda bolje da je neko, da si nekom kraftao chest pet. Zapravo, aj kraftaj svima sort, pa kasnije ono, ak ti ostane za buciju, tako nešto. A nemoj će ti ostati. Aha, ja imam i power 3 na bow, to što je super, taman. Bravo. E, pazi, evo svima, evo tebi. Evo tebi i evo meni. Stavi sad enchanting. Bane of Arthropas, uzem Bane of Arthropas. Ne, ne, ne. Najgori mogući, sorry. Ja neću ni enchantat, ja ću ostat odmah za ono. Da, pazi, ja... Čekaj, onda ćemo na moj sort ili na vaš, sve. Da, stavi Anvil, stavi Anvil. E, stavi Anvil, da. Da, ti možeš na buk da staviš. E, još nismo kratali za... E, vrati, vrati mi to, vrati mi to. Nikola, Nikola, evo ti ovaj, evo ti Irona i još u ovome... A kraftam, jel tako? U furnace, kraftaj anvil, da. Da li si mi vratio samo jedan lapis? Evo ti, daj ti meni jedan. Evo ti lapis ako treba. Hvala. Okej. Brate... Mogu duzem sharpness skets. Kako smo... Uuu, čekaj, je, imam gold ovde, stani, stani. Ja isto, stavi tu. Ja ću duzem sharpness sketsa. Diamond sword. Sharpness 1? Da. Pa možda možeš se dobio sharpness 2 ako enchantamo nešto, čekaj da enchantam fishy grud. E, znate šta možemo sad? Nikola, uzimaš ovaj iron. Da li da napravim... ovaj... A što ne mogu da kliknem da uzem fishy grud na najmanji level? Ma ne treba ti. E, stani, malo mi fali irona. Ne, hoću da promenim ovaj... Imaćemo 30 golda. Opet sharpness 1. Ja još imam 14 kod sebe, tako da ono, Nikola. Wow. Ovo moramo da vidimo. Brate... Sharpness 1 opet imam samo. Ne može sharpness 2 da se dobije. Uvijek pogrešno stavim. Jel tako? Da kažeš, ne može? Sharpness 2, ne može. Može na 8 levela. E, dobra, drži sve ovo. I posle uzima jepove. Evo i tebi, da. Imam 16, da. 30. 1. Znači imamo još... 32. E, ja ću vama baciti... Bukvalno sad možemo 4 gepa da napravimo. I još ja imam 5 kod sebe koji nisam pojel. Znači ja se napunim do... Pa možemo svi da si fullom. E, imam 2 name taga, to nam ne treba, a? Pa ono... E, Gold Horse Arm sam zaboravio reći da imam. Pa dobro, to... To je isto naj... Nije loše, da. Ali još samo 3 irona, omega... E, da, hranu jel imate? A, imam. Hranu, pa onako. Ne mnogo. Upravo jedan krofnu, drži ovo. Ja imam 9 baked potato. Ja imam šargarepu i hleb i... neke gluposti. Brate, Lada sam dobio sharpness 4 na ovom. Lada smo dobili. Ču, mene sam dobio. Igramo nas. I sad fazom stavi to onako na iron sword slučajno. Nikola, jel možeš kraftati? Nikola, jel možeš kraftati? Pravim. E, bukvalno, možemo da dobijemo ovo. Pa možemo. Ako smo dobro, ako su ostali nisu dovoljno dobro stekanje. Ja sam ne znam kako što ste. Pravi ono, pravi ono. Toooo. Sad kad ne budem imao dovoljno levela, ja ću se rasprstam. Sad imam. 4 levela, sharpness 4. Meni treba 5. Meni treba 5 levela. Ja imam sharpness 2. Sharpness 4, hoće neko vidjet moj. Čekaj, samo malo.